Dobroveče. Počinje još jedna ispovest. Moja večerašnja gošća se u jeku popularnosti povukla sa javne scene. Spakovala svoje kofere i započela nov život u Los Angelesu. Šta je prethodilo tome i po čemu pamti svoju jako uspješnu karijeru, reći će nam večeras Sani Armani. Dobroveče, dobro mi došla. Hvala ti, bolje te našla i pozdrav za sve tvoje gledalce. Kako si? Uf, ne znam kako da ti odgovorim na to pitanje. Hoćeš iskreno ili ono kurtozno? Kurtozno sam dobro, a iskreno umorna sam. Skoro sam doputovala, evo, bukvalno pre par dana i baš sam umorna. Još uvek se nisam ono, aklimatizovala skroz. Umorila, dobro, malo je sad da šok, da je klima i sve. Da, i razlika u vremenu i gostovanja. Ali prelepo izgledaš. Hvala ti puno. Nisi se promenila uopšte. E, pa sad uopšte ili ne, znaš, kad nije me bilo neko vreme u medijima i onda neki ljudi se onako zaprepaste, neki imaju komentare kao i ti, a ima uvek i onih malo negativnijih, ali da podsjetim sve da je prošlo 20 godina. Čekaj, ti ne ostaje malo taj period kada si bila aktuelna i kada si bila jedna od dominijenih televizijskih lica? Ne, nedostaje mi. Svako vreme nosi svoje i iskreno govoreći, bez obzira koliko se trudim da ostanem onako iza kamere, jer sam nakon televizijske karijere ostala u tom poslu, samo iza kamere radim kao producent već dugi niz godina. I radila sam i u marketingu i nekako ne nedostaje mi, ali i dalje sam prisutna u medijima. Nekako protiv, ne ni svojom voljom, nije to nešto sada da ja dogovaram ili da želim ili ne želim. I često se desi, bukvalno svakih par meseci, da mi prijatelji ili porodica pošalju neke linkove za članke koji su izašli u zadnjih, eto, pa da kažemo 10 godina, ne radim emisije, je li tako? Ali ipak i dalje... Ostavila si veliki pečat na našoj sceni. Pa hvala ti ako je to tako, eto, nije na meni to da kažem. Mada ja uvek spominjem i to da nije to isto vreme. Sada imamo i društvene mreže, i internet. Ranije nije postojala ni kablovska televizija. Tako da verovatno je taj pečat mnogo veći, ne samo za mene, nego eventualno i za neke druge javne ličnosti iz tog perioda. Doživljavalo se drugačije jer nije nas bilo toliko i nije ni bilo toliko ponude neke, da kažem. Tako da verovatno i to ima uticaj. Definitivno, da. I pričat ćemo samo o tome. Prvo da krenemo od toga kako sada živiš u Los Angelesu i šta, čime se baviš trenutno? Živim predivno. Kakav je život tamo? Pa Los Angeles je lep grad, jako lep grad. Tamo ono što je najbolje je naravno klima, ono neko večito proleće da kažem. Ljudi su dosta opušteni, prija mi taj život koji je usporeniji nego u Beogradu. Jer često i to i čujem, a i tako i jeste, kad bi se poredili neki američki gradovi sa Beogradom, to bi pre bila neka sličnost između Njujorka i Beograda. Jer je to onako brz grad, urban, ta energija, ako ništa drugo. A Los Angeles je malo drugačiji. E, jedino sad imamo puno sličnosti sa saobraćajem. Saobraćaj je tamo katastrofa, a vidim i ovde stižemo u Los Angeles. Dobro, nekako slika mi izgleda kao grad iz bajke. Ono, sve je lepo, sve je čisto. Jeste, sve izgleda onako kao da je neka scenografija za film, a ne da je grad. Velike su onako ulice, široki bulevari, čisto je. Jedino što kad je tamo loše vreme, taj grad stvarno nije predviđen za loše vreme. Tamo kad je nešto tmurno ili kiša, to toliko otužno izgleda jer je tamo onako malo više španski fazon gradnje. Pošto je to nekada bio Meksiko i onako je malo španski fazon te gradnje i da nije palmi i sunca, to kad je tmurno i kad je kiša, toliko izgleda sve otužno
da ja pomislim, bože, ovaj grad je stvarno samo za sunce. Vraćam se u Beograd kao u tim trenutcima. Ne, čak ni Beograd nije takav, jer je valjda ovdje ipak i arhitektura drugačija i taj asfalt, ipak imamo mi puno i istorije ovdje. I to sve nekako ne deluje toliko, toliko otužno. Tako da taj grad je stvarno samo za sunce i palme. Čekaj, kada si bila mala, jesi željela da živiš u Los Angelesu, u Americi negde? Jesi maštala o tome? Ja imam familiju tamo sa mamine strane, tako da nije mi to nešto bilo što mi je onako strano, u smislu spominjalo se često i u kući zbog te našeg dela porodice koja živi tamo. I tako da, ali sad kao da sam maštala, baš ne. S tim što kasnije kad sam počela se bavim i manekenstvom, modelingom, dosta sam putovala. Već onako sa 16-17 godina sam putovala. Tako da meni nekako to nije nikad predstavljalo problem da se osjećam kao kod kuće i u nekim drugim gradovima. A Los Angeles je baš poznat po različitosti. Gomila ljudi iz celog sveta dolazi tamo, kao i te sve veće američke gradove. Ne znam, Miami, New York, čak i Chicago. Dobro, u Chicago je srpska dijaspora najjača. Nekako toliko je taj grad otvoren i ono što mi je najlepše tamo je što se ne osjećam strancem. Jer to je da, to je zapravo najbitnije. Da, to je uvek onako najteže kada imaš osjećaj da si ti u inostranstvu. A tamo, s obzirom na sve te različitosti i na demokratiju i liberalizam, vrlo se onako to osjeti i osjećam se dobrodošlom. Eto, tako da to dobro, mi je... Dobro, to je najbitnije zapravo da imaš taj mir tamo. Jeste, iako živjela sam ranije i po Evropi, tako da nisam ja imala nikad taj problem da nešto se osjećam da sam stranac, a s druge strane nisam ni maštala da ću da živim negdje u inostranstvu. Jel biš pratili sestru? Negdje... Imam, da. Imaš? Šta, brate ili sestru? Brata mlađeg. U medijima se negdje jako malo zna o tebi. Baš kad sam istraživao za ovu emisiju, obično su to copy-paste neki tekstovi, jedni isti koji se vrte u krugu već godinama. I on nisi na sceni već koliko, 15. godina, možda i više, ali se dalje piše o tebi, što je dobro. Još uvijek te ljudi vole i vole da vide nešto o tebi, da pročitaju. Ali su to uglavnom isti tekstovi. Vole bih da večeras pričamo malo otvorenije o tome, o detinjstvu, odrađena si u Beogradu, tako o porodici. Je. Da, rođena sam. Pa ne znam ni šta bi bilo. Moja ta neka pozadina je normalna. Nemam ništa da ti ispovedim. Znam da je ovo taj tip emisije, ali... Kako si bila kao dete? Pa uvijek sam bila kreativna. Uvijek sam bila kreativna i išla sam na 100 stvari, ne znam, na sport, na atletiku, na folklor, na balet, na sve što se moglo, u muzičku školu. Znači, uvijek sam bila kreativna i uvijek su mi bolje išle društvene nauke, jezici, istorija. I s druge strane, u mojoj porodici su svi visoko obrazovani i totalno... ne znam, deda mi je završio elektrotehniku i jedan i drugi. Mama ekonomiju. Znači, svi su nekako okrenuti više ovim prirodnim naukama. I tako da sam ja, baš sam bila drugačija u tom nekom smislu. Eto, eventualno moja tetka, ona je bila sudija. To spada pod, da kažemo, društvene nauke. Ali u principu nemam nikakvu... ispovest. Išla si u muzičku školu? Da, išla sam u muzičku školu kratko, nisam završila celu, ali to je nekada, pošto sam ja dete Jugoslavije, to je nekada bilo organizovano u sklopu osnovne škole, znači u sklopu moje osnovne škole Karađorđe, tamo sam išla osnovnu školu na autokomandi.
postojala je muzička škola i takođe i ostale aktivnosti, osim atletike koju sam trenirala na Marakani, ostale aktivnosti, to je tada tako bilo organizovano, oni bi dolazili kod nas u školu. Uh-huh. Nije bilo potrebno da te roditelji voze i razvoze po celom gradu ili da, naročito kad se radi osnovna, ajde kad si u srednjoj, pa onda možeš i sam svoje vanškolske aktivnosti, pretpostavljam, ali u osnovnoj školi to je kod nas bilo, ne znam, imali smo onog školskog zubara koji je isto bio tu u okviru škole, pa je bila neka ambulanta, pa muzička škola, pa sve te, kažem, neke aktivnosti, jezici, sve to bilo organizovano u okviru prostorija škole. Da. Tako da u tom nekom smislu to je dosta bilo onako jednostavnije i pretpostavljam sam zato, možda nije to samo ni zbog talenta ili ne znam čega, daleko od toga, nego pretpostavljam da bilo je lako jer je sve tu i onda kogod je dolazio, mi smo se sve prijavljivali. I karate, i ovo, i ono. I u stvari je to i super. Mislim, deca treba da istražuju, treba što više stvari da probaju, stiču i nova znanja, iskustva, a takođe otkrivaju i eventualno talente. Jesi i talentovana za muziku? Joj, slabo. Imam sluha, ali veze nemam da pevam, apsolutno. Sjećam se onog džingla na Pinku 97. godine. Kad je otvarala usta, pevala da, je da. Pa Aleksandra Radović. Da, to je džingl koji nisam ja pevala, mislim to svi već i znaju. Pretpostavljam da sam dobro to prikazala, pa je onda svojom energijom i normalno okom Dejana Milićevića, pa je to pretpostavljam ljudima izgledalo toliko verodostojno kao da stvarno ja pevam, ali kasnije naravno i ona je pričala čak o tome, ja mislim, njen sjajan glas zaista. A to nije bila poznata? Pa ja ne mogu da se setim. Posle godinu dve posle toga je postala poznata. Je li tako bilo? Ne mogu da se setim pa da nešto ne uvredim. Da, da. Tad su postale grupa Models, na primjer, koje one nisu pevale. Samo su otvarale usta. Jesi razmišljala možda tada u tom trenutku da se baviš pevanjem? E, pa bila je čak i neka priča sa tadašnjim njihovim menadžerom, da, Vrbo Milano. ali oni to nisu krijali. Ja mislim da je u to vreme glavni problem bio kao to otvaračice usta, aha, što su određeni bendovi, određene grupe imale taj fazon da neko drugi peva, da imaju nekoga umesto osobe koja peva, ali su to krili. A Modelsice, to je od uvek i bio fazon da samo ime benda kaže, mislim grupe, ajde nije bend, grupe, to je od uvek i bila ideja da one imaju kao modeli, performance, nastupe. S tim što su one devojke i pevale, koristio se njihov glas normalno uz pomoć profesionalnih pevača. I mislim da je u stvari glavna razlika u tome bila što se one nikada nisu ni predstavljale da su pevačice. Smisao te grupe je bio potpuno drugačiji. A ceo taj fazon, to kao ko peva, ne peva, skandali vezani za to, mislim da su nastali zbog drugih koji su koristili glasove naših poznatih, sada poznatih, sjajnih pevačica, a predstavljali nekog drugog. Tako da mislim da je tu nastalo. Jeste. Znači ti si dobila ponuda da budeš u toj grupi ili? Pa nije to bila kao zvanična ponuda, ali u to vreme sam se sarađivala i sa Gogom Grubješić, koja je bila menadžerka Montenigersa, onda Milan Vrbić Vrba i onda je Goga u stvari se sa njim takođe družila pa je predlagala. Jer ja sam se tada aktivno bavila modelingom u udruženju Manekena Srbije i to je bilo kod Jelene Mladenović, naše čuvene manekinke, i Andrije Đorđevića, također našeg čuvenog manekena, a kasnije naravno i Fox i posle Fashion Week kroz Klik, ali tako da nije to bilo kao neka ponuda, ne znam, to kad se kaže zvuči. Ali onako, to kad smo o tome pričali, međutim... Bilo je neke priče, da. Bilo je, da. Kako ste začinili taj svet manekenstva? Koliko se manekenstvo promenilo od tada? Dosta. Dosta se promenilo, kao i sve. Pa danas je to isto, čini mi se, mnogo lakše.
jer kao prvo tehnologija je napredovala, ranije nije bilo Photoshopa, nije bilo kako snimaš, tako je. Tako da se dosta polagalo i na tu scenografiju, to je sve trajalo duže, pa probe, probna snimanja, proba svetla. Nije bilo digitalno da sada fotograf može odmah da vidi kako to izgleda. Tako da, što se kaže, u to vreme je bilo nema laži, nema prevare. Što je u izlogu, to je i u radnji. A jako malo si počela se baviš manekenstvom? Sa 16 godina? Jesam, to se desilo, to je stvarno neka priča, zvuči kao ono kad holivudski glumci izmišljaju kako su počeli da rade. Kao, znaš, pronašli su me, ne znam, radio sam u baru. E, a stvarno mi se to desilo samo ne u Holivudu, u Srbiji, u Beogradu. Bila sam, ja ne znam, završavala sam osnovnu školu, nešto možda 15-16 godina. I čekala sam na tramvajskoj stanici na autokomandi drugaricu i prišao mi je neki čovek sa nekim hamburgerom u ruci, sa nekom masnicom na oku. Ja onako, znaš, mama mi je govorila nemoj da pričaš s nepoznatima. Ja onako mislim sad će da me pita za neku ulicu, pravac ili šta već, neku pomoć. I kao, jao, izvini, i prišao mi i kaže, izvini, molim te, ja idem sa bazena, oko mi je plavo od plivanja, a nisam jeo ništa ceo dan, pa zato s hamburgerom. I kao, da li se baviš manekenstvom? I ja kažem, ne. I sad već mi je ta priča, nije mi se dopala. I kao, pa ne, evo, neću, znam da je sad ovo malo aprijetno na ulici. Evo ti moja vizit karta. Mi ne radimo trenutno kao tu neku vrstu obuke, pošto je tada bila čak i neka obuka da bi znao kako da hodaš po pisti. I evo ti vizit karta, pa ćeš da se javiš u Udruženju manekena Srbije. I ja sad onako samo da ga odrezam i kažem, važi, hvala. I ispakovala sam tu vizitku i otišla sam kući. I moja mama je to pronašla i onda je bila, odakle tebi je ova vizit karta, već je krenulo je sve. Ja kažem, pa dao mi je neki čovjek. I ona je pogledala i pročitala Jelena Mladenović. I srećom to me spasilo jer su ona i moja mama, koliko se sećam, mislim da su išla zajedno u 12. Beogradsku gimnaziju. I onda me to spasilo. I onda je moja mama zvala Jelenu. Da je pita je li to istina, šta rade, kako, udruženje manekena i tako je to sve to počelo. I onda sam išla tamo. Sa mnom je bio i Đorđe, on je iz onog cecinog spota Idi dok si mlad. Je li to onaj spot sa autom? Što je drvosača u spotu? Sa... Da. Je li to da? Jeste, on živi negdje u inostranstvu sad. Ne znam, moguće da. Pratimo se na mrežama, a nismo se videli 100 godina, ali i on je bio eto tada u udruženju manekena. Zanimljivo. Da. Imam dosta predrasuda kada je reč o manekenstvu. Šta ti misliš o tome? Pa ne, same kao prodaje ljudi do nekih nemoralnih stvari. Jesi imala ti tada predrasud o tome ili tvoji roditelji pošto si bila mlada? Moji roditelji jesu, ja nisam, ali mi je u tome dosta pomoglo, kao što sam rekla, da, ta zaleđina udruženja manekena Srbije, a kasnije i tata koji je svuda gde treba da se vozi, dovozi, sačekuje, dočekuje aerodrom i ovamo, tamo. Ali naravno plašili su se, mada mislim, tada su možda te predrasude bile još i gore nego sada. Sada je ljudima jasno, pa mislim, danas kogod ima neku mrežu, od sebe pravi modela. Je li tako? Ako deliš non stop svoje neke fotografije i neki ljudi koji, ne znam, nebitno je samo izgled i lepota, koji reklamiraju hiljadu jednu stvar danas i na ovim mrežama. Influenceri, da. Da, samo ih ne zovu modeli. Tako da mislim da je to konačno prošlo, ali bilo je puno predrasuda. Bilo je. I kasnije, pa predrasude su pratile kroz ceo život. Jel da? Da. To je možda prestalo sad skoro. Šta ti je bilo najteže? Pa ne znam, nekako, pošto sam od tih ranih teenage dana u tome svemu bila, onda nekako ti naučiš s tim da živiš i kako odrastaš, tako me posle život odveo i na televiziju i to se isto nastavilo, te predrasude.
Ali na televiziji sam se trudila da predrasude iskoristim za gledanost. Pa sam onda, da, i onda sam često koristila ironiju, sarkazam i određeni bi to shvatili na pravi način kako jeste. Ovi drugi bi verovatno imali neke komentare, vidi ovu ili neko, ne znam. Ali privlače gledanost. E, da. Ali, mislim da to mora i danas. Ali su svi gledali. Ovi što ne razumeju, ovi što te mrze i ovi što razumeju. Tako da, to sam kasnije koristila. A te predrasude ceo život su me pratile i mogu da kažem da je napredak ove tehnologije, interneta i svega što je omogućio ljudima da vide šta sve postoji i koliko smo zapravo mi uber normalni. To mi je pomoglo. Dobro, evo kad pričamo o televiziji, kako si doživjela to, jako mlada si došla na televiziju, kamere, svetla, reflektori, dobila si mogućnost da budeš na nacionalnoj televiziji, tada najgledanija i sada je gledana, ali opet imamo danas kablovske televizije i ta gledanost ne može da se meri kao ranije. Kako si doživjela taj period? Ti si tek iz srednje škole izašla. Pa imala sam iskustvo zbog modelinga što se tiče kamera, neke treme i tako toga. Opet to je nešto drugo. I ti džinglovi, to je sve drugačije nego rad na televiziji. Sećam se, Boško mi je pomagao oko prve emisije. Jakovljević. Da, Boško Jakovljević. Dok sam naučila koji mikrofon ja uzimam, koji je za band, koji je za pevača, pošto je to bio City Club. I bukvalno ono, izgubio bi strpljenje pa bi zelo, pa ne ovo, pa ovako. Ali stvarno mi je dosta pomogao i naučiš se usput. Došla sam u montažu, ne znam, sad emisija treba da traje možda sat i pol, ne sjećam se. I došla sam u montažu sa jedno 6 do 7 sati materijala. I pomislim, jao, ko će sad ovo da montire? Sad treba da sediš sa montažerom, ne može on sam, mora da idemo neki tok emisijama, košuljica, šta, kada. Tako da se naučiš na svojim greškama najviše, jer sljedeći put je snimanje organizovano kao da smo uživo. Jer ko će da sedi, još opet vraćamo se opet od tehnologija. Znači ti sediš 6 sati dok se to, ajde možda malo kraće, dok se taj materijal ubaci prvo. Pa onda sediš dok sve pregledaš, pa stani, pa vrati, pa nije jasno. Tako da naučiš se, eto. Sve se nauči, ali nekako Boško mi je pomogao stvarno za tu prvu emisiju. E, kasnije već i normalno i cela ekipa koja realizuje emisiju. Pink je tada bio vrlo ozbiljna televizija po tom pitanju da se radilo kao i svuda u svetu sa kompletnom ekipom koja realizuje jednu emisiju. Tako da i oni su... Imala si tu pomoć, nisi bila sama u tome. Da, da. Kako su bili šefovi Milica i Željko? Jao, super. U principu, to ti je kao ono vaspitanje deteta. Pa ne znam, pošto sam razvedena, je li tako? I obično bih se čula sa Lukinim tatom kad je neki problem ili bi od mene pozvali njega. Kad je sve u redu, onda se ne čujemo. Tako sam često bila, jao, samo da ne vidim poziv. Odmah znam da je nešto se desilo, da moramo da razgovaramo, da vidimo kako ćemo da ga usmerimo. E, tako ti je bilo i sa Željkom i Milicom. Znači, kad dogovorimo emisiju i kreativno, u kreativnom smislu, i kad to već krene, nema šta tu dalje da se priča. Kad vidim poziv, odmah mi je jasno ili sam nešto... Kreću aritmije, da? Da, ili sam nešto napravila što nije trebalo, ili imamo, na primjer, neke izmene. Aha. Ali oni su baš onako super u jednom smislu što Željko voli da pusti nama maštu na slobodu, što nekad i nije baš toliko dobro, i da se pravi emisija po samo ličnim afinitetima. Jer da, naravno, to je većinski deo, pogotovo kada si autor. Ne mogu ja da pravim po tvojim afinitetima. Pravim je naravno po svojim, ali uvek treba imati u glavi da se emisija kreira za neki širi auditorijum, ne samo što se nama sviđa. I onda bismo nekad preterali u tome, Željko i ja bi preterali, a onda Milica uvek tu koja je onako baš umela da
da oceni šta je komercijalno, šta je dobro, šta bi bilo gledano, šta ne i do koje mere može da se ide sa tom ironijom, sarkazmom. Tako da baš su super, super su spoj, barem u mom slučaju, stvarno je tako bilo i svako je imao tu neki mini doprinos. Dobro, ti si bila autor većine emisija koje si vodila. Da, jesam. To tako? Da. 3-4 emisije si bila autor. Da, da, da. I, zašto si menjala toliko emisija? Nisi mogla zadržiš možda sezonu ili o čemu si radila? Ili je to tad bio takav trend da se prosto menja nešto? Takav je bio trend. Apsolutno nije bilo poente da je sad jedna tista emisija godinama u koju dolaze manje više isti ljudi. Jeste. I pogotovo što tada nije ni bilo toliko poznatih. Upravo kasnije ekspanzijom i YouTube-a i ovoga i onoga i tehnologije interneta. Pa sad su, ne znam, i TikTokeri poznati, i influenceri su poznati. Nije samo pevači, glumci, šta znam. Tako da te emisije u to vreme izgubile bi svrhu kada ti već pozoveš određeni broj ličnosti, poznatih ličnosti, i onda bi one izgubile, znači sad ti opet dolaziš drugi krug, ajmo opet. Tako da taj trend je bio tada takav. I bilo je, na primjer, po 2-3 sezone, da kažem, ali to je bio maksimum. 3 sezone, maksimum. I to je uglavnom bilo za emisije gde nije bila, kada emisija nije koncentrisana oko gosta, nego oko teme. Ja sam se uvek trudila da emisije kreiram tako da su skoncentrisane oko teme, jer onda na određenu temu mogu da gostuju i razni stručnjaci, ne samo poznati. I tako da je to bila malo onako olakšavajuća okolnost, ali zato su mi donelo je puno i pohvala, ali dosta i kritike. Kako kritike pamtiš? Ej, tada je bilo jako popularno to kao TV kritika. U raznim medijima su postojale bukvalno rubrika TV kritika. I onda su oni radili presek stanja televizija, šta se gde dešava. Tad je već i krenulo i još televizija se otvorilo, nije samo Pink više bio. I moje kritike u svim tim profesionalnim, da kažem, rubrikama su bile odlične. A ovako, opet u narodu, oprečna su mišljenja bila, što je u stvari bilo super, jer je to donosilo gledanost i to je i poenta nekako da se o tim mišljenjima raspravlja. Ne možemo svi misliti isto i to je skroz u redu. Ovaj svet bi bio dosadan kada bismo svi bili isti ili kada bismo svi mislili isto. A se pogađalo to? Pa nije. Nije. Ne mogu da kažem da me je pogađalo. Ja sam naučila da odvojim to profesionalno od privatnog. E sad opet, neke stvari ne prođe to pored mene. Ipak to je usmereno ka meni, pa nije sada, ali da me nešto pogađalo u smislu da sad ja, ne znam, menjam svoj život na traške zbog komentara ili mišljenja, ne. Kada reč o tim intervjuima, da li pamtiš neki da te onako baš možda pogodio, si bila iznenađena, da te oduševio kada si radila? Pa bilo je, hoću da ostanem pozitivna, neću da dajem neke mračne teme, ali bilo je dosta tema jer se Sanimetar se bavio uglavnom nekim. Birala sam teme, ako se nešto pojavi više od 3 puta u toku nedelju dana u medijima različitim, to nam je tema. Sad, da li je strada, da li je politika, da li je nešto socijalno, da li je društveno, da li je ekonomija, šta god da je. Više od 3, između 3 do 5 puta ako se pojavilo u različitim medijima, to bi nam bila tema i onda smo pratili te priče. I međutim, ne znam, bilo je zanimljivo, nešto izašao je neki članak u novinama, ne jedan, nego u više medija se pojavilo. Kako je to, ne znam, Zavod za zapošljavanje dao neke statistike koje su na papiru zvučale predivno, a u reali to baš i nije bio slučaj. I onda sam ja rešila da ja to istražim. I onda je to bilo jako zanimljivo i jako smešno, jer smo išla sam sa rediteljem i sa ekipom u Zavod za zapošljavanje. Da.
da vidim kako izgleda od ulaznih vrata. Dobar dan, ja tražim posao. Da me bukvalno sprovedu kako to izgleda kada ti dođeš i tražiš posao. Pa onda smo malo najviše neko negodovanje, neke žene koje su tamo radile. Jao, šta, izađite. Pa ove druge su bile oduševljene što je Pink došao. Mi se nismo najavili i to jeste bio problem, ali nismo želili da prikažemo nekog PR-a koji će u ime ustanove da odgovara na pitanja. Mm-hmm. Želili smo da prikažemo onako malo realniju sliku svega toga. Sliku, da. Tako da ne osporavam, iako su se malo naljutili što se nismo najavili, ali to je nekako i bio, to je bila poenta. Dobro, to je taj adrenalin u ovom poslu koji te verovatno držao. I... Jeste. I naša zemlja je stvarno izvor, nepresušni izvor tema. Tako da me i to držalo. I, ja pamtiš možda neku svađu u studiju, neko da se nekim možda nije pričao, da ti to nisi znala, a pozvala si. Pa da li su pričali međusobno ili ne, to ne znam, ali bilo je suočavanja. Pa mislim da je jedna od najžustrijih bila između Aleksandra Vulina i Nenada Čanka. Što zbog teme, što zbog političkih stavova, što zbog generalno opredeljenja i mislim program koji podržava jedna stranka i druga su dijametralno suprotni, tako da to se negdje i očekivalo, ali nisam očekivala da će baš toliko da eskalira. Kako zbiriti to? Pa idemo na reklame. Čanak kada krene, idemo na reklame. Da, jer su baš onako bili... mislim, vidi, nije to da ja nisam znala. Na određenu temu uvek želiš da imaš suprotna mišljenja. Nije poenta da sada ja dovedem istomišljenike. Baš to jeste poenta da se suoče različita mišljenja. Tako da ne mogu da kažem da ja nisam znala. Znala sam, naravno, ali nisam očekivala toliku eskalaciju, žustrinu. Ali dobro, eto. Je ti nekad bilo neprijatno možda zbog nekog gosta? Kako da ne? Bilo mi je neprijatno kad slušam određene odgovore. Nekako sam smatrala sve i da tako misliš javno. Ipak treba da se suzdržiš od određenih stvari. Međutim, bilo mi je neprijatno i kasnije kada sam prestala da radim emisije, kada sam ostala iza kamere. Osjećala sam se neprijatno da se uopšte pojavljujem bilo gde i... Znam da je to bio šok i da je bilo jako teško, pa su se čak neki i ljutili. A ja, da bi sve to prestalo, ti moraš da prestaneš da se pojavljuješ i na crvenom tepihu, mm-hmm. i na proslavama, na bilo kakvoj vrsti eventa koja je to propraćena medijski. I to je jedan razlog. Drugi razlog je razne projekte velike i reklame sam producirala i nisam želela da projekti budu ocenjeni kroz neko mišljenje šta neko misli o meni. Mm-hmm. I, jer ljudi obično imaju predrasude, naročito o ženama, plavušama. To je bilo otkad ikad. Tako da nisam želela da dozvolim da projekti Poslednju veliku stvar koju sam ovdje radila pre nego što sam otišla u Ameriku bio je turnir Kad porastim bit ću joker sa Nikolom Jokićem. Uh-huh. I to je toliko bilo medijski propraćeno, naravno, jer je Nikola naš najbolji sada košarkaš, a i tada je, to je pre par godina bilo, znači nije, da, i tada je već on bio veliki talenat i, na primjer, eto, to se nije znalo. Nikad, nigde nisam. Da, ja to nisam znao, nigde nisam im pročitao. Da. To je samo jedan od primjera. Nikad nisam želela da nekako prikažem da sam ja to producirala, organizovala. Normalno u saradnji sa Beobasketom, to je agencija koja zastupa Nikolu Jokića. Mm-hmm. Ali svejedno, to je bio neki drugi razlog što nisam želela da određeni projekti budu osuđeni na ovakav ili onakav način samo zbog toga što ne znam šta ko misli ili ima uh-huh. predrasudu. A i treća stvar, i danas me razmišljala sam da li to da kažem ili ne, ali sam rešila da kažem.
Malo mi je bilo i sramota da se pojavljujem u medijima sa raznoraznim osobama koje su počele da se pojavljuju. I to isto bi jedan od razloga te neke, da sam, do toga što sam se povukla iz medija, a onda sam shvatila sada da je to postalo kao dobar dan, da to neće prestati, da se taj trend ne nastavio, nego čak doživeo svoju ekspanziju. I onda sada je to postalo nebitno. Ali ranije to baš nije bilo tako i nisam se osjećala prijatno da jednostavno učestvujem u svemu tome kako bih zaštitila kao prvo i svoje dete, samim tim i moje projekte, te druge koje sam radila, a istovremeno i zbog sebe. Jednostavno nisam se osjećala prijatno. Bilo me sramota njihove sramote. I onda kada si i ti u tome, pa znaš kako to, niko ne razmišlja sad, jesi imaju ljudi druga posla. Da. Niko ne razmišlja, pa da, ali ona je možda ovako rekla, a ovaj ovako. U stvari, ti si u celom tom paketu zajedno sa svim tim ličnostima koje su se pojavljivale. E, sad je to toliko uzelo maha da sad više nema veze. Što je bio razlog otkaza? Da li je upravo sve to sad zajedno kada se skupi ili... Pa nije, ne. Nije to ni bio klasičan otkaz. Ja sam prestala da radim jer su ti projekti i marketing koji sam radila uporedo kad sam prestala emisije. Ja sam i pre toga već krenula i u te projekte iza kamere. Dobro. Na Pinku ili negdje? Da, na Pinku. I onda su ti projekti već toliko preuzeli primat. Ja sam toliko vremena na to trošila da je jednostavno i da sam htela da nastavim televiziju. Ja nisam imala kada, a nisam želela. I nekako, možda je i to doprinelo. Ja sam zapravo prestala da vodim emisije u nekom momentu kad sam najpopularnija bila. Jeste, stvarno. Da. To je bilo 2010. godina. Da, 2012. 13. tako nešto. Tako nešto. Da. Tako da mislim da je to takođe igralo neku ulogu u tome da eto, i toliko godina posle. Ostala je misterija zapravo. Evo, sad smo je rešili. Toliko godina kasnije, ali ostala je stvarno misterija. Bila si definitivno u tom trenutku najlepša žena na sceni i najpopularnija. I samo si nestala. Pa hvala ti puno. Da, nekako ti projekti koje sam radila su stvarno oduzimali puno vremena. A drugo, i moj sin je tada išao u osnovnu školu i tada je već krenuo malo u neke ove starije razrede i nisam želela, deca umeju da budu surova i nisam želela da on ima neke probleme, mislim, da mojim pojavljivanjem na televiziji. Tako da mislim da sam u neku ruku koliko toliko uspela i njega da zaštitim, a s druge strane malo sam se i umorila, ja mislim, to je već. Sam ja na televiziji bila od 97. I malo je meni i bila potrebna pauza. A ovo što sam radila iza kamere, mislim, za to sam se i školovala. Ja sam produkciju završila. Bez obzira što sam uveliko već radila i verovatno što se tiče ovih teorija. Ne, naravno, teorija je nešto sasvim drugo. I istorija i filma i svega. To se uči drugačije, ali ovako, iz prakse znanje već sam imala, a studirala sam. Tako da i to je eto možda zanimljivo. Dobro, uklopila sam nekada sve. Da. I najbitnije, ti nije bilo žao da odeš sa scene? Mogla si da se odrekneš tako? Sad iz ove priče možda lako, ali... Pa u tom trenutku mi nije bilo žao. Pa sigurno nije. Nije. Bila sam umorna. Drugo, ti projekti koje sam radila su bili ogromni i međutim budžeti nisu baš bili uvek takvi da ja mogu sada da angažujem ne znam koliko ljudi da se tu uključi kao pomoć. Tako da dosta stvari
ono, znaš kako kod nas ide one man show, sve, sve što možeš. Sve se radi sa nula dinara. Pa da, zato što tako. Stvarno budžeti ovdje i u Europi i u Americi, ne znam, sad je vjerojatno malo bolje, ali koliko znam, uvijek je tako bilo da budžeti za bilo kakvu reklamu nisu isti kao kod nas, kao i u Americi. Dobro, manje i tržište pa ima smisla, ali opet i jednostavno nisam više mogla da postignem obe stvari. Malo sam bila i umorna, imala sam i te neke privatne razloge zbog kojih sam željela. Tako da nije mi bilo teško. Čak se sjećam da mi je bilo... Bilo je naporno izvući se iz novina. To mi je najteže bilo. I nekako, a kad nemam emisiju, osjećala sam se potpuno ono kao šta sad ova ide i priča po medijima bez ikakvog razloga. Jer dok su bile emisije, potpuno razumljivo. Čak to ide i u prilog. Jer to je isto neki hype oko emisije. Ali kad te nema na javnoj sceni, razmišljala sam šta sad imam ja da pričam, mislim, šta radim i ne radim. I toga sam pokušala uspešno. Toga sam se i držala svih ovih godina. Da nekako nema nikakvog razloga da se ja sada tu pojavljujem i da nešto non stop po medijima. Kao evo ja ću da vam kažem. Dobro, razumljivo. Da li je sin bio svjestan toga da si ti tada bila poznata? Bio je mali, možda 7-8 godina imao u tom trenutku kada si dala otkaz. Da, pa nije bio svjestan i nikad se to nije ni forsiralo. I čak i da jeste, i njegov otac je bio profesionalni sportista, ali mi smo za njega njegovi mama i tata. Tako da čak i da je bio svjestan toga, zna danas naravno. I čak i da je bio svestan toga, mi smo njemu mama i tata, ne kao Sani i ne znam, futbale. Tako da nije bio drugo, ja to nikad nisam ni u njegovom vaspitanju, nikad se to nije ni forsiralo, niti se kao isključivo sad kao gledao Pink, znaš, u kući, ne, daleko od toga. I čak i smatram, a danas i to više ne znam da li to moje mišljenje je u redu, čak i smatram da deca dok su u nekom razvoju do određenih godina, mislim da im i treba prilagoditi sadržaj. Jer jedno je ti kao odrastao čovjek kasnije ili ne znam, kao tinejdžer, ajde kad već su neki postulati tu. Jedno je kad ti tada odeš i na Rammstein i u kafanu i ne znam, slušaš i hip-hop i ovog i onog, a već ne samo za muzički ukus, to sam dala jedan samo primjer, ali nekako sam bila mišljenja da deci treba pružati određeni sadržaj koji je za njih, bez obzira mogu ja tri puta da sam u mama, nema šta on da gleda taj program. Jeste, apsolutno slažem. Je li onda bilo teško negdje posvetiti se njemu u potpunosti? Radila si više poslova, razvela si se, on je bio sa tobom. Je li bilo teško možda to? Jesi se plašila da li ćeš ga usmeriti na pravi put, da li ćeš ga vaspitati kako treba? Jesam, bilo izuzetno teško. Mislim, svaki, da kažem, samohrani roditelj to najbolje zna. Bilo je izuzetno teško, ali nekako opet kada dete ima jedan zdravi, normalan život, u smislu ima i vrtić, ima i sport, ide na jezik. Znači ipak je i njegov dan bio popunjen obavezama. Da, tako da je to, imao je on svoj ritam koji je bio najvažniji. A sve ostalo usput. E sad, opet mi je pomoglo i to što nisam imala posao od 8 do 5. Ono neko određeno radno vreme, pa sam mogla da uskočim i kako se razboli, ako ne znam, da napravim pauzu, da dođem kad dođe iz škole za ručak. Imala sam i pomoć, naravno, ali u mnogome je doprinelo to što nisam imala takvo neko fiksno radno vreme. S druge strane, nekad mi je žao, jer kad nemaš fiksno radno vreme, ti radiš 24 sata.
to je onda, ne znam, stavim ga da spava, ja otvorim laptop, mm-hmm. radim projekte od 8 mm-hmm. uveče do, ne znam, 1-2 ujutru završim. Pa onda sutra, ne znam, ako imam jutarnji, radila sam jedno vreme i jutarnji program. I nije to sad da ti pojaviš kao samo taj dan kad radiš. To je priprema, prilozi, teme, sastanci, istraživanje. Nije to tek tako bilo samo dobro jutro. Mada se dešavalo da na neke emisije dođem i ne toliko pripremljena. Je li bilo toga? Bilo je. Kako se snađeš u toj situaciji? Pa, moj direktor produkcije tadašnji, pošto me znao vrlo dobro i znao je vrlo dobro kako izgleda moja emisija kad sam ja pripremljena, aha. a kako izgleda kad nisam, normalno, momentalno usledi poziv. Pa nije još odjavna špica se završila. Momentalno ide poziv. Ali, pa to sam kasnije mogla jer to je bila emisija uživo od 3 sata. Imali smo više studija, uključenje iz više gradova. Pa vesti, pa ne znam, vremenska prognoza, pa puno tu bude gostiju. Popunjavalo se, da, da. Da, pa je nekako to još i moglo da istrpi ponekad, kada ne stignem da se baš pripremim onako podrobno. Ali nekako mislim da je stvar ključna u toj nekoj organizaciji, planu uh-huh. i da je sve na neku ruku bilo podređeno mom sinu. Jeste, moram da pitam sa emotivne strane, sada kad pričamo o karijeri i o poslu, kako si doživjela taj razvod? S obzirom na veliku gomilu obaveza i na to što sama odgajaš sina, i kako si doživjela to sa te emotivne strane? Pa, mislim, nijedan razvod nije, nijedan rastanak nije lepa, kamoli i lagana, kamoli razvod. Nisam ga doživela, ne mogu da lažem, nisam ga doživela tragično iz prostog razloga što je Luka, moj sin, je bio na prvom mestu. I nemaš ti tu vremena sada da si ti nešto emotivno raspadaš. Pitam, da li je bilo? Da, bilo je. Naravno da mi je, nije bilo lako, ali nemaš ti tu mnogo vremena da nešto sebe sažaljevaš, oplakuješ, razmišljaš, da puštaš emocije, pa kad prođe, prođe. Nego onako kad imaš dete, pogotovo majke su obično sa tom decom koja su tog uzrasta, tako mala deca. Obično deca budu više sa majkama nego sa očevima. Sve i da je njegov tata bio u Srbiji, a nije. On je ostao u inostranstvu. Tako da to mi je pomoglo. To mi je pomoglo u neku ruku što sam njega stavila na prvo mesto. I nisam dala sebi oduška. Pa mi je to pomoglo da onako brže iz te neke emotivne rastrojenosti izađe. Ali da je lako, nije. Niti je prijatno, bez obzira na sve. E, jesi imala neke dileme kada si upoznavala posle kasnije partnere? Kako ga upoznati sa sinom? Da li si razmišljala kako će onda odreaguje sa, na nekog novog muškarca i tako dalje? Kako ne? Nisam ih ni upoznavala. Nisi nikada? Ne, nije nikada. Jesam, ali nisam upoznavala. U tom periodu, verovatno. Da, zato što odgajala sam Luku. Luka je živao sa mnom. Radila sam to više poslova, ne samo emisije. I ruku na srce, nisam ja ni imala vremena da se ja posvetim nekom partneru. Mm-hmm. U smislu da da se sada to pretvara u neku ozbiljnu vezu. Jeste ona bila ozbiljna u smislu samo sam se s tim partnerom viđala i tako dalje, ali to nisam imala toliko vremena da se ja posvećujem svom ljubavnom životu. A samim tim onda ta veza ne bi nije ni dolazila do tog nekog momenta da sad ja Luku upoznajem, spajam ili tako nešto. Tako da eto, na takav način i razmišljala sam, naravno, ne sad kao, mislim, decu treba zaštititi donekle, u nekim normalnim granicama, jer ne treba deci ni prezentovati, sad je mama ceo život sama, jer onda isto šta će da nauči? Mora da nauči da su odnosi, da mogu biti i ovakvi i onakvi, da mogu i da se završe, da to nije smak sveta, da mogu i da se pronađu novi partneri. Znači, nije ni stvar u tome sad sakriti
sve moguće od... Ljubavni život, da. Da, ali prosto u tom nekom periodu kad je on bio najosjetljiviji i baš ne znam, ne mogu sada da ne lupam, ne znam do koje godine, ali da kažem nisam ga ni upoznavala jer nije bilo kasnije, da, ali je to onako više odemo na neki ručak ili kad je on već bio i tinejdžer i posle malo više provodio i vremena sa tatom, što je logično, muško dete. Tako da nekako stvarno je sve onako ispalo najbolje moguće. Uklopilo se sve kako je. Uklopilo se sve, da, uklopilo se sve i dobro, tako. Je li povukao na tebe ili na oca? Pa joj, ne znam. Mislim da i njemu više idu te društvene nauke. Kad je bio mlađi, trenirao je fudbal i pošto ja ne razumem mnogo u to, da mi ne zamere tvoji gledalci, ali ono što sam čula, ne bavi se profesionalno sportom, ali i dalje jako aktivan, baš voli sport i fudbal i boks i trenira. I znam da su pričali kad je bio to u osnovnoj školi pa je trenirao fudbal, on je valjda šutirao uvek dobro levom nogom. A to je, koliko razumem, retko da neko ima dobru levu nogu. I bio je talenat, ali nije krenuo tim putem. Nije želeo ili? Pa nije, ne znam, nije jednostavno. Uvek je bio usmeravan, išao je od svoje treće godine i na engleski, na plivanje. Mislim, na razne sporte. Uvijek je uslov bio, vidi, nekim sportom moraš da se baviš. Izaberi šta god želiš, ali sport u tvom životu mora da postoji i naravno jezik. Dobro, bitno je zbog razvoja. Da, tako da... Koliko godina on sad ima? Pa je 2002. Aha, pa dobro, ja sam mislila da je mlađi. Da, 2002. Evo, treću godinu univerziteta završava. Tako da nadam se da ćemo sljedeće godine da proslavimo. Vi ste preselili 2017. u Los Angeles. Da, 2017. Luka je došao nešto kasnije. Završio je tamo srednju školu. Kako si odlučila da promeniš svoj život iz korena i da spakuješ kofere i odeš odavde? Ej, pa postao mi je Beograd mali. Malo sam se umorila i od tih projekata i od tog načina kako to ovde funkcioniše. Da je to potrebno, ne znam, 1001 poziv, pozovi ovog za ovo, pozovi ovog za ono. Ništa ne postoji. Baš smo radili neki projekat i sad, ne znam, imala sam mogućnost jer su budžeti bili takvi da imam malo veću pomoć nego inače. I bilo je tu dosta ljudi iz organizacije koji su radili na tom projektu i onda jednom u dve nedelje imamo neki brief, sastanak, da vidim ko je dokle stigao, da li ima nekih problema, je li treba neka pomoć. I onda ustanovim da velika većina stvari nije završena i to ne naravno njihovom krivicom, nego jednostavno nije isto ako pozovem ja ili sad ako pozove on. I onda me to tako umorilo da umjesto kad već sam pri kraju jednog, nebitno da li je to event, neki događaj, proslava, reklama, da li je to neki sportski događaj, šta god da smo radili po pitanju te produkcije i marketinga, šta god je bilo, ja sam nekako računala, ok, ovo sam sad postavila na noge, idem dalje. Znači, ja sad već dogovaram sledeće, smišljam šta treba, koncept, gledam šta će nam biti potrebno, ali nekako ti ne možeš. Ti ne možeš da radiš sledeće jer te ovo prethodno još uvek tu vuče. Da moraš da si prisutan, moraš da si još uvek posvećen tome. I onda me to malo umorilo. A s druge strane, dobila sam i neku priliku za, isto vezano za produkciju, za neku seriju. Dobila sam poziv i tako sam u stvari... Tamo, jel? Da, otišla. Da radim kao producent na nekoj seriji. I tako je to krenulo. I spomenula sam ti da imam i familiju tamo. I nisam ja otišla odmah sa mišlju, ja ću da se preselim i trudim se da ne budem isključiva u životu. Naročito što vi već svi verovatno znamo, kad god sam rekla nikad, to je prvo sljedeće što me je sačekalo. Tako da nije to bilo kao, sad ja dižem kofere, idem, ajde, čao svima. Ne. Jednostavno sam otišla prvo povodom, bila sam pozvana da radim, pa sam...
Ne, da li sam prvo, ne, u stvari sam otišla prvo da, prvo sam otišla i izveštavala sam sa Miami Fashion Weeka i izveštavala sam sa ARPA filmskog festivala koji postoji 20 godina, što je za Hollywood. Mislim, naši festivali ovdje filmski postoje po 100 godina, a za Hollywood tamo i pre i više, a za Hollywood tih 20 godina sećam se, ja mislim da su obeležavali kao jubilej. Kao jubilej, ja gledam šta je ovo 20 godina. A u stvari to za Hollywood je stvarno onako dobar broj. I to je bilo, da, prvo je to bilo. Išla sam da izveštavam za... i ti prilozi su išli na Pinku, jer sam ja ostala i dalje u nekoj toj polusaradnji sa njima. I što se tiče mojih projekata, stvarno ne mogu da kažem, uvijek su mi izlazili u susret kad god je trebalo nešto da se objavi, reklamira, najavi. A isto tako i ja, kad god bi trebalo nešto da se snimi, neki prilog, ja bih to sa zadovoljstvom uradila. Tako da to je bio prvi odlazak. A onda sam dobila i ponudu da radim na seriji. I tako da su ti moji odlasci već krenuli od 2017. I onda sam odlučila da ću da ostane malo duže. I evo i danas to traje. Na kojim serijama radiš trenutno? Radim na dve serije. Jedna je dokumentarni format. Nova varijanta ovih dokumentarnih serija koje su jako popularne. To mi je baš drago. O našim najboljim sportistima. A druga je... šta drugo iz Srbije nego neka light krimi priča, krimi drama. Ta je ova u sportistima, je naravno i za američko tržište, ne samo za Srbiju. I jako bih voljela da mogu više da ti kažem i jedva čekam kad ću moći da podelim više. Ne moram ni da dođem, evo reći ću tebi pa ti podeli sa svojim gledocima. Može. Za koliko mjeseci će to biti otprilike? Ej, pa znaš kako ide. Serija i film je uvijek po fazama. Prvo se nešto tako iskreira, napravi se priča, pa se onda gledaju emiteri gdje će to da se emituje, sredstva, financije. Tako da jedno po jedno. Ne mogu da kažem za koliko mjeseci, ali čim budem u mogućnosti da podelim malo više o tome, to ću i uraditi. Dobro, reci mi, ovdje ostaješ neko vrijeme sad ili? Ostajem preko leta, da, tu sam. Ostajem jer u posljednjih 7 godina baš sam dolazila u prolazu i sve nešto na kratko. I sad evo, neću biti sve vrijeme naravno u Beogradu, ali sad je pravi odmor, da. Nije baš odmor. Ovog puta to i jeste razlog oko tih serija. Zbog toga sam najviše i došla. Tako da nije odmor, radno je, ali naći će se vremena i za uživanje. Čekaj, jel odiš u Skadarliju nekada kada dođeš ovdje? Jedva čekam da obiđem od Silvane do Nirvane. Jedva čekam da odem u Skadarliju, da odem, otvorila su se i neka nova mesta, sve želim da vidim. Šta poželiš kada dođeš ovdje prvo? Je li to hrana ili šta? Naravno, porodica i prijatelji. Da, dobro, porodica, prijatelji. Pa hrana, onako manje više da, određeni specijaliteti koje naravno ne umem da spremim. To jest nije ni neumem koji su lepši kad su, ne znam, sad ćevapi ili tako nešto. To ipak, jer ja kuvam. Tako da kad se poželim neke domaće hrane, ja to spremim. Da, nije problem. Ali poželim se, ne znam, tako nekih specifičnih stvari koje, mislim, stvarno nije isto da li je napravljeno u sarajevski ćevap ili da ja sada napravim kod kuće. Tako da, da, hrana, ne znam, volim da vidim koliko se Beograd promenio, koliko su se ljudi promenili. Kako se čini Beograd na vodi? E, baš je lepo. Stvarno lepo izgleda. I oko toga čujem da su oprečne mišljenja. Vjerojatno mi ne bi bili mi kad ne bi oko svega bilo
oprečnih mišljenja. Ne stanujem tamo, pa ne bih znala da ti kažem kao, kao znaš, nikad ne znaš kako je negde dok se ne useliš, deluje ti zgrada lepo, a onda da poludiš. Tako da u tom smislu ne znam kako je ovako kao posmatrač i ono što odem... Prelepo je. Da, prelepo je. Stvarno je prelepo. I zašto moram da te pitam, često slikaš sa cigaretom u ruci, a znam da je u Los Angelesu zabranjeno na ulicama, je li tako? Pa ne znam s kojom cigaretom, ne pušim. Ne? Ne. Na Instagramu imaš par slika sa cigaretom. Stvarno? Da. Ne se moram da pregledam to. To je onda nešto od prošlog, iz prošlog veka. ne pušim. I ne znam, ja baš pokušam da se setim. Da, na Instagramu sam vidio par slika sa cigaretom. I baš ako te pitam, možda je bilo za potrebe snimanja. Kao... Aha. Tamo je na ulicama zabranjeno, je li tako? Ne, na ulicama zavisi kako koji kraj. Na Beverly Hillsu je zabranjeno, u West Hollywoodu nije. Aha. Na ulici, u restoranima i svuda se ne puši i da ti kažem, baš mi prija. Toliko je to divno. Volila bih samo kad bismo mogli četvrtinu tih zdravih navika da usvojimo ovde. Mislim, nije cela, sad da ne bude da samo ja hvalim nešto njih, nije cela Amerika poznata po tome. Znamo koje oni probleme imaju sa gojaznošću i sa... ali ja mogu da pričam samo konkretno o Los Angelesu. To je grad u kojem se zaista zdravo živi. Zaista. Nije ono samo nešto, neka priča. I volela bih kad bismo mogli bar četvrtinu da usvojimo i mi u Srbiji. Dobro, nadam se da ćemo vremenom poprimiti te navike. Hvala ti puno što si bila moj gost večeras. Uživao sam s vama tokom ovog intervjua i otkrili smo neke nove stvari posle toliko godina. Da, hvala ti puno na pozivu. Jako mi je bilo prijatno. Žao mi je ako nije bilo veće neke ispovesti, ali bit će prilike. Dobro, mislim da su gledalci negdje i očekivali od tebe ovaj odgovor zbog čega si se povukla, kako si donijela odluku tu preko noći, što se kaže. A zapravo ništa nije bilo preko noći. Evo sad smo im dali ovaj odgovor na sva ta pitanja. Tako je. Evo, pozdrav za sve tvoje gledalce još jednom i do neke druge prilike. Hvala ti puno.